Pa porodice, u zavisnosti od, da kažem, svojih posebnih slučajeva, oni pokušavaju i ne veruju baš najviše da će se sud u Hagu baviti i pitanjima srpskih žrtava. Ovo je jedan početak, nadamo se da će se taj trend nastaviti i da će se osuditi i ostali koji se nalaze pred sudom u Hagu, pred specijalizovanim većim Haškog suda, kao i da se nadamo da će se taj postupak proširiti na ostala lica koji su bili odgovorni i nadležni za sve zločine koji su počinjeni na teritoriji Kosova i Metohije. I ja sam malo skeptik, mislim da još neće biti, ali ako pogledamo ovu situaciju, znači ovde je osuđen Pjotr Šalja za zločine koji su učinjeni u Albaniji. Znači, delom znači, od lica pripadnika, odnosno žitelja Kosova i Metohije koji su odvedeni i stradali u Albaniji. Ja se samo postavljam pitanje, da li postoji mogućnost, da li se nešto radi od strane međunarodnih organizacija vezano i za zločine koji su počinjeni nad Srbinima, koji su nasilno oteti i odvedeni u Albaniju. Svima je poznata situacija sa takozvanom žutom kućom, gde su vađeni organi našim pripadnicima. Pa ako imamo izveštaj specijalnog izaslanika Dika Martija iz Švajcarske, koji je napisao jedan detaljan i konstruktivan izveštaj koji je usvojen u Savetu Evrope, očekujem da se nadležni organi iz specijalizovanog veća Haškog tribunala uključe i ovaj postupak i da krenu u pronalazak odgovornih lica i lica koji su učinili zločine nad Srbima i nealbanskim življem na teritoriji Kosova i Metohije.